Prvi njegov odlazak u Ameriku, zajedno sa mnom na juniorski Grand Slam i pošto sam ja rezervisao kartu, bio morao sam sutra da je uplatim. Sa tim drugom sam otišao kod tog zelenaša i on me pitao što, pa ja sam objasnio, no, okay, prvi, tad je bio prvak, prvi do 16 u Evropi. Ide u Ameriku na ovaj juniorski US Open i tako dalje. Pita, ali se žuriš? Pa rekao, moram da uplatim karte sutra jer će mi propasti. Pa koliko ti treba? Pa kam predavim $5,000 na dva mjeseca. A on kaže ovako, kod mene je kamata 12% mjesečno, a za tebe je 15% jer žuriš. Ja sam ga gledao nekoliko sekundi, rekao sam, nema problema, uzeo me one pare, otišao kući i zaključao se u kupatilu i razlupao sve živo. Je trebalo za mog sina. Za mog sina i njegovu karijeru. Da je za mene trebalo i za moj život. Ne bi mogli da me maknu od njega jer bi mu popio svu krv i žilu.